Tempo života nas je u mnogome odvojio od prirode. A tek kad odemo u prirodu, shvatimo koliko nam je ona potrebna i koliko je značajna. Zato bi pametna ideja bila da prirodu nekako dovedemo u svoj životni prostor. E, upravo to možemo da uradimo kroz jedan lepi efektan akvarijum. Zbog tog razloga mi smo vas doveli na Dorćolu. Idemo u Zoo Hobby. Jovane, Zoo Hobby postoji od 1995. godine. Imate najbogatiji izbor afričkih ciklida, pa u jugoistočnoj Evropi. Možemo za početak o samoj vašoj ideji na Balkanu sigurno, a onda i možda gledalci kao i mi što smo, Dušan i ja, napravili ovaj lapsus ribice i ciklide. Možete da nam za početak objasnite zapravo šta je razlika? Pa razlika je velika. Afrički ciklid, uopšte ciklidi su ribe koje su po ponašanju, po izgledu najpribližnije morskim ribama, znači po lepoti, po bojama. Zahtevaju posebne uslove, velike akvarijume i tako dalje. Znači, za razliku od ovih riba koje nisu ciklidi, kao što su, ne znam, živorotke, razne tetre i to uglavnom za biljne akvarijume koje se koriste ili hobisti koji imaju, ne znam, deca, omladina, isto. Velika je razlika. Znači, to su specifične ribe koje se brinu o svom potomstvu, što je retko kod riba. To je specifično za njih. Teritorijalne ribe, agresivne, ali i prelepe. I prelepo ponašanje. Koliko je teško baviti se ovim poslom? Koliko je teško održavati sve ove akvarijume? Ja se sjećam, ja kad sam mali bio, imao sam samo jedan. I neretko sam se mučio da ga držim čistim. Kako vi to postižete? Pa dobro, nije baš puno teško, ali mora da se radi. Mislim, oko akvarijuma, ja uvek kažem, ko ima jedan akvarijum, blago njemu. Znači, pa jeste, znači, mora da se radi, naročito sa ciklidima koji su, zbog te svoje agresije mora da bude što veća gužva u akvarijumu, znači da ih ima što više, tu ide onda mnogo više hrane, mnogo više zagađuju tu istu vodu, prljaju filtre i to, onda mora da se redovno menja voda, mora da se pranje filtre i taj servis da se radi, mislim ne mora, ali ribe neće biti kako treba. Rekli ste mi da se jedna vrsta ciklida našla zapravo na vašem grbu, odnosno predstavlja vaš zaštitni znak. Koja je to vrsta? To je Trofeus dubuisi masva, evo ovde ovi crni sa plavom glavom i sa ovom žutom linijom. Aha. I zbog čega ste baš te ciklide odabrali da budu vaš zaštitni znak? Pa ne znam, oni su mi dragi, zato što kad su mali, jedni su od možda najlepših ciklida. Kad su mali, sad ovde nemam ni jednog malog, da možete da vidite, kad su mali, skroz su crne boje, imaju belo-plave tačkice, znači što je, mislim da su kao takvi jedini od svih vrsta ciklida sa takvom bojom. I mnogo puta mušterije kad me pitaju, jao, kako su super ovi mali, vidi što imaju tačkice i to, ja kažem, pa izgubit će negde na 4-5 cm i onda se transformišu i budu, znači, evo, ove boje i tako ostaju ceo život i onda je kao, jao, što ne ostaju takvi i tako dalje. Međutim, trofeusi, kao ciklidi, oni su iz jezera Tanganjika i veoma su specifični, nisu za početnike i nisu baš laki za čuvanje i za gajanje. Izuzetno su teritorijalni i žive u jatima od, ne znam, recimo 15 riba pa naviše i žive bukvalno kao čopor lavova, imaš, ne znam, dominantnog mužjaka, dominantnu ženku i svi ostali su podređeni njima i stalno taj mužjak mora, kao što vidiš, ovde malo pa ide pa čekira jednu, drugu, treću ribu i to stalno mora da radi. Onog trenutka kad bude neki mužjak osetio da on to više ne radi ili iz nekog razloga da je oslabio, znači, ide u penziju. I da nahranimo ciklidije redije i zadržavamo se kod jezera Tanganjika. Tanganjika, da. Tanganjika, vrsta Lamprologus lemairi,
predator iz jezera Tanganjika. Specifičan je po tome što se ponaša u jezeru, živi kao kamene ribe, one morske, znači kao stonefish. E, tako isto i on. Mužjaci mogu da narastu do veličine od 20 cm. I koliko ih hranimo onda da bi oni narasli do 20 cm? Dosta ili neka ribica ili parče mesa im se da, znači ribljeg naravno, ili zamrznuta hrana već, ali veoma su laki za održavanje, otporni su, interesanti su i kod mresta, isto pošto je mužjak i ženka se brinu o potomstvu, o malima, i sad možemo i da ih malo nahranimo. Ajde. Ali su gladni? O, ciklidi su uvek gladni. Zato mora da se pazi da se ne prehrane. Što bi jeli bukvalno dok se ne prejedu, a onda... A onda ne bi bilo dobro. Jeste, a onda idemo na bolesti ciklida, dobiju jednu vrstu zatvora, takozvani malavi bloat, i onda je gotovo. U principu može da se leči, ali bolje je da se ne prehranjuju kad nema potrebe. Znači. I sada te vidite, meni se to sve čini da vi to odokativno tako sipate, a u stvari vi tačno znate koja medicina njima potrebna. Pa dobro, to potrebna. Jeste iskustvo, mislim, sad ću vam malo zbog emisije da im damo manje nego što treba, ali evo čisto malo da, gledaoci da vide kako to izgleda. Nisu se uplašili od kamere, znači da im je hrana ipak bila primamljivija. Da. A ovamo su ženkice. Da, ovde je Astatotilapia burtoni, isto Tanganjika cikli, tu imamo jednu ženku koja nosi male ustima, evo je ovde. Znači, tu je mužjak sa ženkama. I tačno se vidi. Tačno se vidi, da. Za razliku od drugih, da li možete? Da, pošto su stonoše. Evo, baš je došlo. Ona voli da pozira. Jeste. Oni nisu plašljivi. I za kraj imamo jednog mužjaka koga ste stavili u samiću. Jeste, nije dobar. Nije dobar. Pa morali smo da ga razdvojimo, zato što se... Bila stalno tuče među njima. Napadao je i ženke i onda je morao da dobije. Sad je u kazni. A je li on iz te kazne? Može da se popravi pa da se vrati? Može, ali kad budu ušli u neki veći akvarijum, i to sad su trenutno u ovom akvarijumu. Joco, do sada smo pričali o ciklidima iz jezera Tanganjika. Međutim, vi imate i one koje nastanjuju Malavi jezero. Koja je razlika između njih? Razlika? Ne znam, neki kažu da su Malavi ciklidi šareniji. Mislim, kad su mali i jesu. Otporniji su od većine vrsta iz Tanganjika jezera. S tim što su otporniji, idealni su za početnike, za ljude koji hoće da krenu da se bave sa afričkim ciklidima, da gaje. Znači, Malavi mbuna, to znači kamenjar na tamo njihovom nekom lokalnom jeziku, kao što su, na primjer, u ova dva akvarijuma ovde i ovde. Tako da, u principu, Malavi ciklidi su prelepi. Ustonoše su svi iz Malavi jezera, što se tiče mresta i razmnožavanja, tako da otporniji su dosta na kvalitet vode, na filtraciju i to, ali ne kao ove ribe koje nisu ciklidi, tako da i kod njih isto mora da se radi. Redovno se menja voda, da ne budu baš puno prljavi filtri, i ono što je najbitnije, pošto su svi alavi, da se umereno hrane. Ono što mene posebno interesuje, kako se kombinuju ciklidi, kako se ubacuju u isti akvarijum? Da li postoji neki poseban red, da li mogu da idu sa drugim, recimo sa ciklidima iz Tanganjika jezera, da li mogu sa ribicama koje nisu ciklidi? Sa ribama, zbog svoje agresije koje nisu ciklidi, ne mogu da idu. Znači, sa Tanganjika ciklidima, Tanganjika i Malavi mogu da idu u isti akvarijum bez problema. Mada je sada ono poslednjih godina, ne znam, kao trend biotopski akvarijum, pa svi su kao nešto u fazonu, ja imam Malavi pa ne bi da mešam, ili ja imam Tanganjiku pa ne bi da mešam. Ali svako po svojim mogućnostima, ako čovjek ima jedan akvarijum kući i hoće da ubaci i jedno i drugo, ja sam tu da mu kažem, može da ide ili ne može, ako želi, može da ubaci bez problema. Jel vas slušaju? Pa uglavnom da. Da li ti neki veliki primerci su imali običaj da napadnu čoveka, ne možda da ga ubiju, ali da ga na neki način... Šta bi se desilo da neko od sad nas, na primer, spusti? Pa dobro, ne mora, tu nema veze veličina. Ti veliki ciklidi, na primjer kao taj Bulangirohromis, možda par ljudi u svetu možda može da priušti sebi da ih čuva, ali tu traži veliki akvarijum. Ali zato
imaš školjkaše, na primer, tanganjikance, opet se vraćamo na Tanganjiku, ali oni su mnogo zanimljiviji od Malavi ciklida, barem meni, a i ovako, hobistima isto, ali imaš školjkaše, na primer, koji rastu 3,5-4 cm, vreste se u praznim školjkama od puževa, i sad imaš akvarijum, ne znam, 34 litara, 50, 100, nebitno, hoćeš nešto da uradiš po akvarijumu, presadiš neku biljku i to, i ta mala riba bez problema krene i grize ti ruku, znači nema straha uopšte. Tako da veličina kod njih uopšte nije bitna, znači može što se tiče tog napada, eto, od tog malog školjkaša do neke vrste koja raste 15 cm, ali obično iznenade ovi mali, znači. Dušan je veoma uzbuđen i je uspeo da savlada latinski naziv ciklida koji se nalaze u ovom akvarijumu. Gula za sjej. Upravo tako. Ovde pored nas je Neolamprologus helianthus. To je ciklid iz Tanganjika jezera i po Jocinim rečima oni spadaju jedne od najagresivnijih, ako ne i najagresivnije ciklide s razmjerno njihovoj veličini. Ti, Janče, imaš još jednu zanimljivu priču da ispričaš za njih. Da, vrlo su interesantni jer ako se grupica dogovori i ustreme se na jedno, taj jedan će poživeti najdalje nekih narednih 5 minuta. Čuvajte se Neolamprologus helianthusa. Ma reci ti još koji put da shvatimo da si brzolica, naučio. Brzolica. Jelca, vi ste pisali i za strane stručne časopise, poljske, ako se ne varam. Jeste, Tanganjika magazin. U saradnji sa mojim prijateljem, Vladimirom Čebašekom, napisali smo tekst o, baš upravo o toj bolesti, takozvani bloat, za Tanganjika magazin pre par godina. Znači, to je tekst i Tanganjika magazin koji izlazi 2 puta godišnje, jedini je takav specijalizovan, ne samo o Tanganjika ciklidima, ali uglavnom 99%, evo već 10 godina drže kontinuitet i dalje izlaze i časopis je ekstra. A sarađujete i sa stranim stručnjacima? Sa stranim stručnjacima. I jedinstveni ste po tome što organizujete i jedan seminar? Seminare organizujemo zbog edukacije, popularizacije, totalno, znači, ono, besplatan je ulaz i sve ostalo od 2013. godine. Svake godine trudimo se da dovedemo vrhunske stručnjake, kao što i jesmo dovodili iz inostranstva, naučnike, baš usko specijalizovane u oblasti ciklida. Eto. A onda imate i strance kupce? Pa ima, da. Pojave se i stranci, ima iz Rumunije, iz Bugarske, iz, ne računam ove ex-EU države, mislim to, oni su tu pa su tu, iz Mađarske isto. Mislili ste da znate sve o ribicama? Mislili smo i mi. Onda smo došli u Zoo Hobby i oca nas je naučio da postoji velika razlika između ciklida, između ribica, i da postoje ozbiljna pravila u tom ribljem carstvu. I verovatno ste mislili, pa šta ribe, one su tu za ukras u akvarijumu, ukras u sobi. Međutim, sa ciklidima vam garantujemo, nikada neće biti dosadno kada saznate sve o njima. I oca nam je takođe rekao da se druge vrste akvarijumskih riba gledaju, a ciklidi se posmatraju. U svakom slučaju, ukoliko želite da naučite nešto više o ribicama, ciklidima, pardon, ili možda da počnete da osnujete zapravo svoju ličnu kolekciju, dođite u Zoo Hobby, mnogo toga pametnog ćete čuti.